Gdje se ti to spremaš? Idem u grad. Rekla sam ti već. Pa ćemo ići? Pa 11. sati, mogli smo. Ćeš zvat Marka? Pa neće, on nije on dugo ostati. Pa šta radite vas dvoje tu? Pa čekamo da stane ova kiša. Čedo, nema Milice! Šta? Nema Milice u sobi! E, gdje ste onu rakiju sklonila da gucne malo? E, najbolje sad je da popiješ rakiju! Evo je, juče sam je čistio, evo je! Stani, nema više snage! Jo, stani da bar mamu sačekamo! Šta će mi ona, nek se vrati kući! Pa rekla sam joj, jel neće, uporna je ko mazga! Pa onda neki nekad je luda i bježi jelka od mene, otrešću te ko to toplomjer! Hoću i ja da idem, čekaj me! Idem i ja! Govori, dje mi je dijete. Miloše, sine, znaš li ti šta o Milci? Znam te. Evo, znao sam! Gdje? Evo u kući. Joj, trto, sad ću s apetitom da te ubijem, imaš čeifom da te robijam. Čekaj se te! Nemoj bez mene počinjati. Slušaj, nemoj da mi se miješaš u familiju. Budeš li se miješao, motka će da radi. Aj biš kući. Ne merem ja ovo preživti, ja ću sebi sam susuditi. Jebim ti pupušku.